I idemo sada uživo do beogradskog naselja Vojvode Vlahovića. Zbog jakog vetra deo fasade sa jedne od zgrada se obrušio, iako srećom nema povređenih. Kao i uvek u sličnim situacijama, postavlja se pitanje da li se to možda moglo sprečiti. Detalje o tome ima naša Anđela Janković. Anđela, šta kažu stanari? Irena, kao što si nas najavila, nalazimo se u naselju Vojvode Vlahovića, gde, kao što možete da vidite iza mene, deo fasade se potpuno obrušio. Pre uključenja razgovarala sam sa stanarima i oni su mi rekli da su nekoliko puta prijavljivali problem građevinskoj direkciji Srbije, ali da su ostali bez odgovora. Moja sagovornica je i stanarka za grade u ulici Milovana Vidakovića, koja će nam reći nešto više o tome. Dobar dan, gospođo Vidaković, i hvala što govorite za televiziju Nova. Nema na čemu, samo da ispravim. Panić, Valentina Panić, da. Ja se izvinjavam. Kada ste primetili da je došlo do problema sa fasadom? Evo, konkretno sa ovom pukotinom, pre par nedelja, konkretno ovaj komšija koji živi gore na zadnjem spratu obavestio je mog supruga, koji je inače upravnik ove zgrade, i mi smo, on je odmah javio svima kojima je potrebno, prvo građevinskoj direkciji Srbije, onda je pozvao predsednika opštine Zvezdara da nam pomogne, gospodinu Vesiću je pisao upravi za vanredne situacije, međutim, do dana današnjeg ostali smo bez odgovora i onda on preuzeo sve potrebne mere, na zgradu je nalepio papir da se bez preke potrebe tuda niko ne zadržava, da ulazi sa druge strane, kupili smo, vidite, tamo i ona ima crveno-bela traka, međutim, spojevo, pošto ovde jako, vidite, vetrovi duvaju, oni su doveli do toga, samim tim su potpomogli da se ta pukotina raširi, i to je juče sve opalo minut pre nego što je moj suprug izašao iz grada. Sada, vi ste se obratili građevinskoj direkciji Srbije. Šta su vam oni rekli? Oni su konkretno, jeste, mom suprugu rekli, čak šta više, moj suprug je lično bio tamo i rekli su mu da je garancija naše zgrade, da je prošla garancija, mislim, van pameti, kako može nečemu da prođe garancija što je u sudskom sporu. I mi smo svim ovim problemima godinama već mučimo muke, i ova zgrada ima problem od same gradnje. To su utvrdili stručnjaci sa Fakulteta građevinskog u Beogradu i Nišu, i rekli su da je zgrada trajno oštećena, da što pre moraju porodice da se sklone odavde i da ćemo tek vremenom snositi mi posledice ove zgrade. I evo, vidite šta se desilo. Fasada nije jedini problem, ima tu još problema. Možete li detaljnije da kažete? Jeste, fasada je, mogu slobodno da kažem, ono, nažalost, šlag na torti. Sama zgrada ima na stotine pukotina, to sad ovako da prođemo u garaži kad su kiše. Garaže budu poplavljene vodom sa plafona, curi voda, nama su pukotine po celom stanu, ovako, širine prsta, mi lepimo trake da mi zimi vetar ne duva, da mi se deca ne smrznu. Ma, haos opšti jedan, znači, svojevremeno je bio isključivan gas u našoj zgradi zbog opšte bezbednosti, su tu gasne cevi, razumete? Jer zgrada stalno ima nedozvoljeno sleganje, više od 20 cm zgrada tone dole, i na onu stranu se naša treća lamela nakrivila tamo ka platovu. I naša terasa je od susedne terase niža za nekih 20 cm. Šta planirate dalje da uradite, pošto ovde očigledno nije uopšte bezbedno? Nije, naravno da nije. Već sam pomenula da su rekli stručnjaci da se što pre porodice evakuišu odavde. Planiramo da se borimo. Planiramo ako treba da izađemo. I to ne bi bio, verujte, prvi protest. Ali evo, samo da vam kažem nešto. Oni su u građevinskoj direkciji neki dan mom suprugu rekli da je ovoj zgradi da je istekla garancija. I moj suprug danas dobija poziv, jel te, od građevinske direkcije da dođe tamo, da bi mu oni rekli da dođu što pre da sklone ovaj šut, znate, da to počiste. A moj suprug je rekao neće, jer mi već dva dana ne možemo da dopremo do građevinske inspekcije, razumete, da dođu, da naprave uvid. I oni su rekli iz građevinske direkcije Srbije kako je do pada fasade dovela voda. Ne, evo vidite, ovo je sve suvo, juče je bila i policija kad je radila uviđaj, sve je apsolutno suvo, i oni se vade na tu neku lajsnu koja gore fali. Evo, samo može kamerman, ako vidite gore, tamo na lameli dva krov je uvučen, a ovde je, recimo, krov ispupčen, da bi se gore za ove stanove koji su, jel te, naknadno pravljeni, dobila veća kvadratura. Hvala puno što ste govorili za emisiju Među nama. Evo, kao što su gledalci imali priliku da vide, iza nas je obrušena deo fasade, i to na samom ulazu u zgradu. Na svu sreću, u momentu pada fasade nije bilo nikoga, tako da nema povređenih. Irena?
Anđela, baš vam duva. Tu hajde ti polako, zatvoreno da se malo ugreješ. I hvala ti najljepši tebi i tvojoj sagovornici. Bila je ovo naša Anđela Janković.